samo da vas jedna stvar pitam. Pošto sad i Kobre kupuju nove likvidne stvari. Moje pitanje za vas, jeste povećali plate radnicima? Ja sam molio 32.000. Dobre, godine biće. Imaćete mnogo posla, povećajte radnicima na 32.000. Minimalno da bude da ljudi mogu da žive od te 32.000. I to je malo, i to je teško. Povećajte, mi ćemo vam dati mnogo posla. Stanča, dođe vam, ovo je najbolji mitraljezac u Srbiji. Jesi zadovoljan onim što su predložili ovu novu uniformu iz Junkera? Ja sam ovo što je donosio Franušu. Da, da. Odlično. Tako je ona crna što su isprobali. Što... Ja vam svima dobro. Tako je, dobro. Možete to brzo da isporučite. Evo, mi smo se trudili da Junko dobije što više posla, a vas molim samo da brinete o radnicima.